Šalom i dobrodošli na Via Rafa Izrael. Jevrejska fraza koja znači voli Izrael. Nadamo se da ćete ostati sa nama narednih 30 minuta dok naš učitelj, dr. Baruh, deli svoje ekspozicije naučavanje iz Biblije. Dr. Baruh je glavni profesor na Zera Avram institutu baziran u Izrelu. Iako su svi kursevi poučavani na jevrijskom jeziku, dr. Baruh je srećan što ovu nedeljnu lekciju može da podeli sa vama na vašem jeziku. Da bi saznali više o našem radu, posetite nas na naš website loveisrael.org. Da, jedna reč, loveisrael.org. A sada evo doktora Baruha sa današnjom lekcijom. Bogu je veoma važan red. Drugim rečima, Bog želi da vaš život bude u njegovom redu. Iako ne sledimo njegov red, njegove blagoslove, njegovo prisustvo e, i njegova dobrota neće nećemo je iskusiti ni mi ni drugi. Uzmite svoju Bibliju i pogledajte sa mnom ako želite knjigu Evanđelja po Marku, sedmom poglavlju. Sada ćemo pogledati odlomak koji je veoma poznat ljudima, ali ja bih tvrdio da je vrlo pogrešno shvaćen. I to je onaj odlomak o ženi, ne znam božačkoj ženi, na koju je Ješu odgovorio i razgovarao s njom u vezi njenog deteta i odnosio se sa njima, prema njima kao da su psi. Mnogi ljudi imaju problem sa tim i jedini razlog što imaju problem sa tim je zato što ne razumeju nameru i ono što je Mesija govorio. A da bi to razumeli, moramo da shvatimo da postoji red e, prema Božjoj volji. I tek kada se podredimo tom redu i to primenimo na naš život, tada i samo tada će se Bog kretati u našoj situaciji i doneti nam božansku promenu i u toj situaciji. Pa krenimo, knjiga Evanđelje po Marku, sedma glava, 24. stih, čitamo ovde. I on se sa tog mesta, eh, on je ustao i otišao u eh, region eh, Tira i uđe u jedan dom. I šta je zapravo hteo? Pa sve to pismo kaže, on je želeo da niko to ne zna. Sad već nekoliko nedelja mi smo videli da je Mesija često želeo da pobegne ponekad od svojih učenika, ponekad od, od mnogih ljudi koji su ga sledili, ali e, nije u stanju da to učini jer su ga ljudi pritiskali, to je spratili i reći ću to je pravi odgovor. Ljudi, dolazite do Mesije, ponekad je teško pronaći ga videti i razumeti. Ali svi ti pojedinci su govorili, to jest odgovorili sa naporom. Ta, nekad su trčali, ponekad su morali da, da ga traže, ali kad i pronašli bi ga i kad su to učinili, bili su blagosloveni. Dakle, jedna od prvih stvari koje trebamo da se pitamo jeste da li mi stvarno tražimo Mesiju. I ako to činimo, moramo da razumemo tražiti njega je tražiti njegovu volju, njegov red za naše živote i ono što on ima za nas da bi se njegovo carstvo uspostavili. To moramo videti ovde da ovde ima odnost između carstva i blagoslova Božih. Hajde da pogledamo ponovo. On ulazi u kuću, stik 24, i hteo je da niko ne zna, ali nije mogao da se sakrije. I ovde vidimo, u sledećem stihu, 25. Ali odmah, mislim, nije imao nijedan trenutak za sebe. I to je u redu. Jer Bog ne treba da se odmar. Stih 25. I žena odmah ču za njega. Šta ta fraza ču ili čula toliko je važno, jer znamo biblijsku pismu, vidimo da u Rimljanima postoji veza između slušati i verovati. Ona je čula o njemu, pitanje je da li će odgovoriti prema njemu verom. To znači, da li je u svom životu želala njegov red? Da li je bila spremna da se podredi njegovim planovima i njegovim ciljevima? Pa, pogledajte ponovo. Ova žena je čula za njega i kaže imala je čerku koja je imala nečisti duh. Sad, očigledno je, ova žena je bila ožalošćena zbog duhovne situacije kad govorimo o njenoj čerki. Ali takođe bila je i fizička patnja. I zato nije iznenađujuće što je ova žena došla do Ješue, jer jer je čula za njega. Čuda isceljenja, izbavljenje što je činio za druge, zato pogledajte ponovo u 25. stihu u srednjem delu stiha. Došla je i šta je uradila? Pala je na njegove noge. Sad to je važno jer je to čin potpune pokornosti. To je čin potpune predaje. I kada na taj način pristupimo Mesiji, pa mislim da ono što će on uraditi, to jest on će da testira da vidi da li smo mi iskreni. Vidite, mnogi ljudi se obraćaju Bogu i kažu, Bože, ako ti u meni uradiš samo ovo, ja ću tebi uraditi ovo. A problem je u tome što ono što zaista radimo jeste samo izgovaramo što god mi mislimo da Bog želi da čuje. Tako da bismo mi dobili ono što što želimo. Dakle, ova žena, njena pokornost, njena posvećenost je šuji, biće os, os, osporena jer svi, svi, naše, svi mi naša podređenost će biti izazvana, zato što evo šta govori 26. stih. Ova žena, i postoji problem ovde, kaže da ona je bila grkinja ili sirofeničanka. Dakle, čak nije ni bila jevrek. Da li je to problematično? Pa, zavisi. Nije problematično kada razumete Božje svrhe. Zašto to kažem? jer je Izrael stvoren sa svrhom. A koja je to svrha? Da bude instrument blagoslova. Sad smo videli, na primjer, da je Evanđelje prvi put dato kući Izraeljova ili domu Izraelova. I došlo je od Jerusalima, Judeje, Samarije i do krajnjih delova zemlje. A ko je bio odgovoran za to? Jevreji, pojedinci. U stvari znamo da nam u, u uh, prvoj uh, carevima govori da je Bog razgovarao sa Ilijom, a on govori, kaže, govorići o deci izljevoj kojima je data reč Božja. I Pavle kaže tu istu stvar u Rimljanima, poslanici, kako je prednost biti evrein, kaže u svakom pogledu zašto, jer su nam bila poverena Božja proroštva. Dakle, Bog je imao, uh, red imao je svrhu da oprosti Izrael, to jest da da Izraelu reč. Pitanje da li smo mi spremni da prihvatimo Božji red u našem životu. Bićemo testirani, a ako nismo spremni, onda taj blagoslov namere Božje, dobrote, neće se ostvariti kroz vas. Dakle, ova žena je bila grkinja, ona je bila sirofoničanka, to jest porekla, i prišla mu je sa pitanjem i pogledajmo 26. stih i pitala ga je, da li će on hteti da iz njene čerke izgoni ovog demon, ovog nečistog duha. Sad, tu taj glagol izgoniti i ova fraza na grčkom je konjuktiv. Zašto je to važno? Pa konjuktiv govori o neizvesnosti i moramo tu da razumemo nešto. Ova neizvesnost nije bila u vezi sa tim da li je šuo to moga ili ne, E, sumnjala je u to da li će e, ona to učiniti, da će dobiti nalog da se to ispuni. Dakle, ova žena dolazi sa ovim pitanjima, to je hoćeš li izgoniti ovog nečistog duha iz moje čerke? I pogledajte odgovor šta on kaže u 27. stihu. I kaže joj, prvo dozvoli da deca budu zadovoljne. Sad šta je po tim mislio? Misli, pa njena čerka je dete, pa zar to za nju nije prihvatljivo? Pa nastavimo da čitamo šta on kaže. A on kaže, nije dobro, odnosno nije volja, misleći volja Božja, uzeti hleb od dece i baciti pred psima. To je snažna je sada izjao. A problem je što ljudi ne razumeju nameru te izjave. Ako ste mišljenja, i da vam ispričam jednu priču, pre samo nekoliko meseci proslavili smo uh, praznik šator od sastanka i pozvan sam u jed, kod jedne porodice da budem tamo sa mojim suprugom. Bili smo tamo i tamo je bio čovek, ne zna božac. On se vratio u Izrael jer mu je otac preminuo I taj čovjek je govorio i rekao, kakva je privilegija biti u sukotu, jer sam ja samo pas. I stalno je pozivao na sebe kao na psa i pitao sam ga, mislio sam da znam zašto to govori, ali rekao sam zašto i pokazuje na ovaj stih. Vi ste ljudi, mi smo u Božim očima samo psi. Pa sad čekaj malo, to nije namera ovog pasusa. Ako mislite da je šuo govorio jevreji su ljudi, a ne znam, borci su psi, potpuno ste pogrešno razumeli njegovu nameru. Ne izjednačava neznabošce sa psima. Ono što on ovde radi je davanje primera dobro poznatog primera. Primera o redu. Njegovom redu za blagoslove koji dolaze. Prvo, baš kao što je evanđelje, baš kao što je reč Božja, prvo je došlo do kuće, to je doma Izreljevog, a onda je to otišlo Ne zna Božicima. Boži red i način na koji on to čini. A vi i ja nismo u poziciji da se ne slažemo sa Bogom. Dakle, čerku ove žene ne naziva psom. Govorio je, nije dobro. Kaže, prvo dozvoli da hleb bude dat deci. A onda, baš kao što znamo šta se dešava, pa ona to razume. Ona to nije lično shvatila. Pogledajte kako je odgovorila 28. stih. I ona je odgovorila na ovo i reče mu. I nemojmo ovo propustiti sad. Ako beležite ovo u svojoj Bibliji, vi treba da zaokružite ove sledeće reči. To je to u reč. To je reč gospod. Zašto je to važno? Pa setite se šta je uradila na samom početku. Došla je pred njega i pala mu je pred noge. I šta smo rekli o tome? To je bio čim pokornosti i bila je to predaja pred njim. Odnosno, rekla je, ti si moj gospod. Sad Mesija to testira. Da li je nakon što je čula šta je rekao, na način na koji je to rekao, i ona i dalje verovala u mišljenje da je Ješua gospod? Mislim, puno ljudi mi je reklo, jednostavno, ne mogu da prihvatim ovaj stih, smeta mi. Čini se da to nije u karakteru Ješue kako je mogao da kaže tako nešto. I mnogi ljudi su koristili taj stih da bi se samo okrenuli od Ješue i rekli pa ako je to Bog ne želim da imam nikakve veze s njim. Ali ne i ova žena. Šta je ona rekla? Ona je odgovorila i pogledajmo 28. stih. On se okreće prema ona se okreće prema njemu i kaže: "Gospode, takođe ili bismo čak mogli da prevedemo čak i psi ispod stola jedu ostatke koje padaju od deca. Dakle, ono što je ona govorila je ovo, nemamo problema, nemam problema sa redom, nemam problem sa analogijom koju si dao, jer na kraju šta će se desiti? Psi će takođe biti nahranjeni. Sada ću vam reći istinu, Ali eh, jedan šaljiv prikaz Kada putujem posebno na Južnoj Floridiji Postoje jedna porodica sa kojom bih voleo da Obično odsednem I kada smo tamo eh, Imamo šabat na veliki način U stvari oni šabat čine kod kuće u velikom stilu Svakog šabata I po tim mislima oni Otvaraju svoj dom komšijama, prijateljima I ljudima pre šabata Oni uđu i nešto rade. Nose hranu mnogo hrane. Sad, pre nego što ljudi dođu, šta taj par radi? Pa oni očiste svoj dom, e, e, obrišu pod, imaju dva mala bela psa. A kada vide kako se sve ove pripreme dešavaju, ovi psi se raduju. Jedna od poslednjih stvari koje suproga uradi pre nego što gosti počnu da pristižu je da napuni te dve činije e, pseće hrane te dve posude sa hranom za pse. I obično ta dva psa, onog trenutka kada im u posudama ima hrana, hrane oni počinju da jedu. Ali ne tog dana. Vidite, oni znaju šta dolazi. A šta je to? Šabat. Ovi psi iz onoga što su naučeni znaju kada se kuća počisti, kada se sve sredi na određeni način, a namještaj se preseli, ljudi će doći i to je šabat. I oni imaju hranu. Očigledno, ta hrana nije za njih, zar ne? Ta hrana je za ljude. Mislim, žena je upravo dala uh, psima hranu za pse, ali oni ne žele to, ne slažu se s tim. Psi misle da je šabat za njih. Rekao bih da vole šabat. Zašto? Pa nakon što se molimo, nakon što naučimo šta se dešava, verovatno bolje nego što smo se molili i, i naučili. Jedemo hranu, a hrana je fantastična. Sad stvari padaju na pod, bez brige, psi će to dobiti. Ali u tom domu je približno 40, 45, nekad i 50 ljudi. I šta rade gotovo svi? Pa ovi psi se popnu, dolaze ispod stola i oni im daju nešto da jedu. A oni to prime dajem im dva, tri, četiri komada, svaki put po jedan. Šta mislite da drugi ljudi rade? Isto stvar. I do kraja šabata, šta će se dešava? Ta dva psa leže u uglu i spavaju. I ako pogledate njihove činije, šta se dešava? Oni nisu ni pipnuli svoju hranu. Pune su. Pa jednom sam šetao i video komad mesa koji je neko ispustio. Podigao sam ga i bacio psu. I palo je daleko, skoro do njegovog nosa. On je spavao. Počeo da pomiriše, probudio ga, otvorio jedno oko i vidio taj komod mesa ispred sebe. Šta je uradio? Vratio se da spava. Sad sam rekao tom psu, hej, psu, šta je s tobom? Zašto ne jedeš ono meso koje sam ti bacio? I čudo se dogodilo. Taj pas mi je odgovorio na engleskom. Kaže, slušaj, ja sam prepariran, to jest, prepun sam. Ne bih mogao da pojedem još jednu stvar. A drugi pas je rekao, ja takođe, zašto je to bilo? Jer su bili zadovoljni onim što je palo sa stola. Nisu više želeli. I ako je taj šabat, setite se šta sve pismo kaže. Subota je znak između mene i dece Izrela. Pa to je možda slučaj ali ti psu su bili blagosloveni svakog šabata. Voleli su šabat. Sad sam ispričao tu priču na drugom jednom mestu i žena jedna mi je prišla i pitala da li su ti psi zaista razgovarali s vama. Pa moram da priznam, malo sam preterao. Samo mi je jedan odgovorio, ne oboj. Vratimo se tekstu, pogledajte sa mnom 29. stih, kada je ova žena rekla tu izjavu da, gospode, ali čak i psi dobijaju ostatke koje padaju sa stola. To znači da taj red nije meni problem, jer na kraju blagoslov dolazi na sve. Pa primeti i Mesijev na u 29. stihu. I rekao joj, zbog ovih reči tvojih. Idi. Jer je demon izašao iz tvoje čerke. Šta je ona tu ispoljila? Veru. A vera je kad prihvatimo Božiju reč. Kada prihvatimo njegov red. Njegov red. I kada shvatimo značaj, i ono što Mesija ovde naglašava, je značaj na uloga koju Izrael ima. Evanđelje je došlo jevrejima prvo, a posle ne zna bošcima. I vidjet ćemo da Izrael igra ključnu ulogu u uspostavljanju carstva. I zašto ovo govorim? Jer, nažalost, danas postoji toliko mnogo ljudi koji rastu i koji rastu pogrešno. Oni ne odgovaraju na Božiju zapovest, njegov plan i namere, ali misle da je Izrael ostavljen po strani. Da je Bog napustio jevreski narod, I da za Izraelsku zemlju više nema značaja i ništa ne može biti dalje od toga. Dakle, onog trenutka, kada je prihvatila Boži uh, red, šta se desilo? Taj demon je izašao. Od koga? Izašao je iz njenog deteta. Otkud mi to znamo? Pa 30. stih, pogledajmo. I ušla je u svoj dom i našla, i ovde je ključ, postoji promena, sve vreme smo govorili o ovoj čerki, o ovoj čerki, o čerki, ali kada Mesija govori, on koristi drugu reč, govori o deci, i on koristi drugu reč i u prethodnom oddeljku, ali kada se ova uh, čerka iscelila, on koristi istu, naravno, uh, jedninu, ali istu reč za opisivanje ove dovojčice, što znači da nakon blagoslova koji dolazi, nakon što dođe evanđelj, Nema razlike između jevreja i neznabožaca i činjenicu da Bog voli podjednako oboje. Ali nemojte mislite da to ne znači da više nema poziv na Izrael, da ne postoji nešto jedinstveno u Božijim namerama i planovima i redu sa Božijim, to jest jevrijskim narodom. Pogledajte 30. stih i ona je izašla i ušla u svoj dom i našla je kćerku kako leži na krevetu, što znači odmor. Sada znamo da je jedan od rezultata kada je neko demonom zarobljen, nedostatak odmora. Ljudi jednostavno ne mogu da nađu mir. Ali ovde se ona vraća i nalazi dete kako se odmara na svom krevetu. I primetite još na jednu stvar. Jer, kaže, demon je izašao. Pogledajmo da imamo sada ukratko još jedan odeljak dok zaključujemo sa sedmom poglavlju. 31. stih. I opet je otišao iz te oblasti Tira i Liban i otišao je preko Sidona u područje oko Galilejskog mora. Šta ovde nalazimo? Kaže, ušao je i prošao kroz sredinu Dekapolisa koja se nalazi na istočnoj strani Galilejskog mora. I šta se desilo? I kaže, i našao je, ili trebalo je da kaže, i doveli su mu gluvog i nemog čoveka. I molili su ga da bi, znači on je šuva stavio ruku, ruke na njega i šta radio? Sad zapamtite, ovo nije prvi put da smo došli na ovo mesto u našem proučavanju. Možda se sećate da je bilo isceljenje čoveka koji je bio obsednut sa 2000 demona na ovom području. A problem je to što su uh, mesta najčešće bila uh, bezbožna. Predani su idolopoklonstvu, ali na ovo mesto se vratio. Ono što mu je rekao je uh, to jest oni su mu rekli idi od nas, ali ovde se Ješuva vratio. I bila je grupa ljudi koji su očigledno verovali jer uh, doveli su ovog uh, gluvonemog čoveka. I sad obrati pažnju na to kaže da je gluv, a zatim ne, nemoćan da govori. Obratite pažnju na red, jer je ovo značajno. Pa su, ih, pa su ga zamolili da položi ruke na ovog čoveka. To je, želeli su da ga isceli. I šta je on uradio? Pa 33. stih kaže. I on ga je uzeo iz gomile, nasamo, i stavio svoje prsti u njegove uši. I pljunuo je u jezik i dodirnuo ga. Zašto bi to uradio? Pljunuo na jezik ovog čovjeka. Vrlo jednostavno. Kad razumete biblijski kontekst, znamo da u knjizi, petog, peta knjiga Mojsiva 25, postoji primer, jednog pljuvanja, to jest lice, u lice drugog, ako pogledate taj kontekst, šta to se dešava, to je prokletstvo. šta ovde Mesija radi? On proklenje ono što je zaplenio čoveka, što je zauzelo do te mere da nije mogao da čuje i nije mogao da govori. U suštini, ono o čemu govori je da smo gluvi i nemi često je ishod greha, sada ne nužno greh ovog čoveka, već originalnih greh. I, e, a taj greh se manifestuje u životima svakog pojedinca, ali na različite načine. Pa na šta u stvari dolazi Mesija? Došao je da proklinje greh, da bi pobedio greh i da nas vrati na šta? Na Boži red i njegove svrhe. Pogledajmo sledeći stih, a to je 34. I podigao je oči do neba i uzdahnuo i rekao, Efata, šta to znači? Budi otvoren. I odmah su mu se uši otvorile. To prvo. I progovorio je. Zašto? Jer je bio slobodan, kaže, i jezik mu se oslobodi od veza. Reč Desmos veza koja ga drži. E, hoću da vidite da je ishod akcenta je zapravo na govoru. On nije mogao da govori. Zašto? Jer je bio gluv. I to samo dok ne budemo šta? Suočeni sa gluvoćem, dok ne rešimo gluvoću, jer čujete da način na koji neko nauči da govori je da čuje. Tada može da govori. Pa ima šta? U Svetom pismu se zapravo dva puta naglašava da je prvo iscelio njegove uši, a zatim je mogao da oslobodi njegov jezik. I on je govorio kako, pa ovaj čovjek nikada nije čuo, ali kad ga je Mesija izlečio, tekst kaže da je govorio jasno. Sad je to čudo, dodatno čudo. Zašto? Zbog Božijeg reda hajde da zaključimo 36. stih. I zapovedio im da ne govore ništa. I dao je ovu zapovest, ali on kaže sve više što je zapovedao da ne govore, oni su proglasili zašto? Pa nije to bilo zato što su oni bili buntovna grupa ljudi koji nisu želeli da se pokoravaju onome što je Mesija rekao, nisu mogli jednostavno da da prestanu. Jer kad se sećaju čuda, kada znamo sve te spise proroštva, jedno stvari zbog kojih je Mesija zapravo pozvan i došao, je da učini znak koji otkriva Mesiju i njegov identitet, a to je da prouzrukuje da gluvi čuju i ne mi govore. Pa kada je to učinio ovo čudo, znali su ko je on. Iako je rekao, šš, nemojte reći nikome, nisu to mogli. A pitanje je ovo. Ako ste zaključili da poznajete Mesiju, i da da li zaista govorite drugim ljudima iako bi vam svet mogao reći da budete tihi da to ne e, žele da čuju postoji razdvajanje između crkve i države ovo može biti uvredljivo za pojedince ako zaista znate njega ne možete a da ne podelite 37. stih i ovim ćemo biti gotovi i gledamo kaže i još više tamo gde su se začudili govoreći sve što on radi je šta? Dobro, šta to znači? Pa zapamtite, ta reč dobro je u vezi sa voljom Božijom. Ovde kaže da je sve što je on uradio po volji Božijoj. Kako to možemo razumeti u skladu sa Svetim pismom? Postoji restauracija, to jest obnova. I na kraju ovo ovaj je treći put kaže: "A gluvi, gluvima se otvaraju uši, otvaraju muši." A one koji ne mogu da govore on čini da govore. To je red. Dakle, ovo čudo isceljenja gluvonemog čoveka se dešava, naglašava se šta? Redosled kojim je to učinio Mesija. Zašto? Da ponovo potvrdimo ono što smo saznali o toj sirofoničanki koja je takođe prihvatila Božiju zapovest. Prvo je vrej, a zatim ne zna Božci. Koji je video i razumeo, koja je videla i razumela znača Izraela a kada prihvatimo Božije Božije redi planove šta će doći obnovljenje Bog će nas vratiti na nazad svojim planovima i svojim blagoslovima i njegovim zaprovpismu nije teško dati su načini da možemo da znamo istinu da bi nas istino slobodila i da budemo slobodni i da damo slavu njemu koji je naš izbavitelj ovim ćemo završiti do sledeće nedelje Nadamo se da ćete imati koristi od današnje poruke i podeliti je sa nekim drugim. Molimo vas da nam se pridružite svake nedelje u ovo vreme na ovoj stanici za radioizdanje loveisrael.org. Opet, da saznate više o nama, posetite nas na našoj web stranici loveisrael.org. Tamo ćete naći članke i nekoliko drugih predavanja našeg učitelja, doktora Baruha. Ova učenja su u video obliku, možete ih preuzeti ili gledati u streamingu. Do sledeće nedelje neka Gospod blagoslovi vas u našem Mesiji Jošuji dok hodate sa njim. Šalom iz Izrela.